Si na 10 ljudi kojima nikad reč nisam rekao sam. Evo si sada dobro, gradiš tu malu, gradiš malu Valencinu, jeboš joj tatu, mamu, jeboš joj sve što pošle kamerom. Ti si naj čovječe sa vrlo vrati, pljuno je u facu. Gradiš je, gradiš je. Devojke si tjerao da kaže da su kurve. Devojkama pretiš, dovodiš neke pol, vidi druže. E, moj Minane. E, ljude koje ti spominješ. E, moj Minane. Te hotelijere i to. Druže, ti si smešan. Alo, hotelijer. Dečko, rekao sam ti, ti za pomoć voziš, pošteno to radiš, radiš to, nisi mangup, nisi mi nalaz, nisi nikakav bog i batina. Nisi niti. Ja sam umjetnik, kraj. A meni, ti, znaš kako si umjetnik? Samo zato što imaš umjetnu milicu. Evo, šta je bila reč Milana Vrašića? Bio bi realci dobar za vaših kontakt. E, to je to da si nasilnik. Ne, nego ne bi se vređali. Jer jedna čekaš da te tučeš, ma ne, ne, ne. Ne bi se vređali. Ja znaš šta ti radi, jao. Što? Zajbaju. Evo, ja sam krenuo, lepo uskočio. Dobro, Mića, nije... Tako, sad primjerim. Okej, evo da vam objasnim, Mićo. Samo da vam kažem. Samo da ti je da zbog vaših svađa ovdje pojedini ljudi, kao što sam ja, kao što je Sana, kao što su ostale devojke ovdje, ne dođu do izražaja, nego slušaju vaše svađe i vaše probleme. Ja sam lepo pričao. Vi to rešite u pubu, rešite negde drugde, a ne ovdje da lečite vaše lične frustracije. Hvala lepo. To je za porodična, ne za navođenje. Pa Mićo, ne može tako. Ja kažem realno šta je, šta svi ljudi misle. Alo. Lečite lične frustracije na ovakvim sastancima. Jedna. Ne moraš da me vređaš, Mićo, ja te ne vređam. Pa zato što ja kažem ono što mislim. Pusti si da mi pričaš. A što ja ne mogu da mislim? Što ja ne mogu da kažem ono što mislim? Znači, kaži si, kaži za sebe što mogu kaži. Eto, kaži za sebe. Ajde, navodite i kraj priče. Pola sedam čoveče, treba ljudi da spave, da se odmore. Sastojak nije ograničen, možda traje dok ne hoće. Ovaj se pronašao. Marinković isto, meni je to glupo, diješ da se tužakaš. Brate, imaj mere kad nešto govoriš. Hoću da vam kažem sve što kažete, ti odlično kažeš. Ali ne trebate prelaziti tu dozu uvredljivosti, zajedljivosti i cinizma. I to je negde nasilno ponašanje kada nekom udariš po nečemu. Sve to što ti kažeš i obrazložiš možeš bez toga da ne bi nekog isprovocirao na fizički kontakt. Ja ti govorim samo o tome. Zato sam ti rekao, kada bi ovdje bilo dozvoljen fizički kontakt, mnogo bi se lepše izražavali. Evo, ja ne vjerujem da ti ovako pričaš s ljudima. Mogu tebi odmah da odgovorim na fin način, apsolutno. To sam ti već rekao 10 puta. Ne ulazim u tvoj konflikt, iako apsolutno se slažem sve što je Mića rekao, ali da ne bude da se pristrasa. Bilo bi glupo se ne slažem. Ne, bilo bi pametno da ti shvatiš ovo što ti govorim. Tebi, lično, ja tebe nisam naveo, jer sam rekao da te kompleksi, ovo što ja smatram to kompleksima, i to ima veze s ovim što je Mića rekao. Nisi nasrnuo nikada na jačeg, a na slabije si. Za razliku od mene koji ne nasrćem ni na jačeg, ni na slabije. Pa fizički slabije. Što se tiče lično tebe, ovo što si sad meni rekao. Ja nikada tebi lično i sličnima s kojima sam ušao u konflikt, nikada ni jednu ružnu reč. Evo, slažem se da sam devojkama ovim poremećenim kretenskim svašta rekao. Neka to bude moj kukavičuk, slažem se. Tebi lično i tebi sličnima nikada ni jednu ružnu reč nisam izgovorio. Pogotovo ne prvi. Za razliku od tebe koji si van, ti si van konkurencije za to šta si lično meni izgovorio. Tako da to nije provokacija. Stvar je o tome što nemaš granicu u tom zajedljivosti i bezobrazluku. Nije ružna reč, samo puši kurac. Ružne reči. Onda bi ja mogao tebi da kažem da ti nemaš granicu jer se ti fizički ne plašiš kontakta sa mnom za razliku od mene koji se apsolutno plašim da ja ne bih imao posledice. A i ti, ja se plašim, ja sam to rekao. Naravno da se plašim. Pa naravno da se plašim. Dođeš da mi udariš ne ti nego i žena. Koga sam ja tebe su tukle ovdje šoljama, ja te nikad pipno nisam. Zaleteo si se 20 puta, naravno se plašim za svoje. Ja bi te ugatio eventualno izdao napoju ovdje za uši. Ja ću da budem ja kako stanem ako kažem udari me. Ne razumem. Razumem. Ali pojete u tome da ja tebi nikada kukavičluke, provokacije bi bilo ono što ti meni govoriš, a da ja imam, da nisam udar da ti ne odgovorim. To je razlika, razumeš? Ali imaš pravo na svoje mišljenje. Ovo je kakva sramota. Vi tek kad izađete napolje ćete vidjeti koja je ovo sramota. Slažem se. Ja sam ovdje 5 mjeseci, vi ste ovdje 8 mjeseci. Zaveži usta. Na navođenju za anketu, mi nismo u programu sad. Mi ne postojimo. Sad ide neka emisija, program je bio prvih 45 minuta sat vremena.
Mi sad maltretiramo jedni drugi. Sad je bolno, kaži ti nešto kažeš. Evo kajem tebi, Miljanu. Evo da kažeš kome? Šta? Miljanu Popović. Ja bi naveo, ali ne treba nam definicija kukavica. Znamo ju svi. Ne hoću da navedem koga hoćete. A znam te, brali. A ne, ti si usto rekao tri mene, ja mogu da obrazložim. Meni neke stvari smetaju. Znam, ali svaku anketu ćeš obrazložiti sad vremena. To je mučenje ljudi, jebot. To je, i onda ćeš ući u konflikt sa Mićom ili s nekim. Ja isto, sad, ja znam par ljudi s kojima mogu ući ovdje u konflikt svaki dan tebra. I u navođenju svojim. Ako ih ako kukavicu provučem bila, ali evo ga, od tamo ja uđem u raspravu s njim. Ne bi, ja ne želim spasiti mene i njega toga. Ja nisam što da se spašavam ljudi koga reći što mislim. A znam tebra, ali jel ti... Neće reći ljudi što ti rekao da je sisi da je pizda, potpura neko drugo. A to je ono što sam ja rekao, ti to treba za dva mjeseca. Tvojim jebem mate reći što mislim, bolo me od Miće. I oni meni govore što mislim. Ti napraviš 16 živčanih slobodno. A šta treba da navedem Pačicu, Miljanu i Žanu? Ne, kažeš Mića, Ivan, Mikica tipa. Ja ali nisam digao tenziju. Ali se ne vratiš na ubistvo iz Španije po 400 tenzije. Nisam se sad vratio na to, jer te to nervira. To nisam spomenuo. A tebra rekao nije... sam ti, neću to spominjati iz poštovanja prema tebi, veruj mi. Ne, evo ja vam kajem iskreno. Ne spominjem ništa. Ja. To je, rekao sam ti, za ovoga... Ja ne mogu ništa promijeniti, ja mogu samo da naučim se na ovim sastancima. Ne spominjem, bole me kuda. Ne mogu ja, ne mogu ni Mići, reći ni tebi, ni nikome. 60 dana ima, nek mi kaže Španija. Jebi ga, ja ću iznaći, otiću sjest na zid. Daj vaši, ovako. Pa ja vam, evo ja vam iz najbolje namjere govorim. Šta kažeš, Aleksandra? E, viš šta ona? Ona kaže da ide Španija. E, što sa to? Ko je rekao, Anđela rekla? Ne, ti. Ja sam rekla Aleks Španija. Ja vam kajem. Dobro, evo, vidi, Filipe, ja vam ti kajem, se mene nešto tražio. Filipe, ti si sad od mene nešto tražio. A znam, opet se vraćaš. Da, sad da vidiš od Anđela, Španija, okej. Svelo vam se sve. Kako da tebi Mići? Kako da vam odvojici objasnim? Sami sekund. Svima se to. Jebati sva sater sami. Kako da ti objasnim? Tebi i njemu imate 105 godina zajedno. 108. I ja da vam nešto kažem. Sa 29, 30. Onda nas pustiš. Pustiš nas da brate Mići. Evo ništa, pustim vas. Pustiš nas. Ako ti je najlakše. A da, to je najbolje. Ja sam spravo, ja bih završio pre 20 minuta da nisu skočili. Razumeš? Znači, tebi sam, Ivane, rekao, guraš do kraja i na kraju trčiš na sud. Apsolutno. Samo stani malo ranije, a samo staneš malo ranije i nema suda. Nema potrebe, jer ništa nisam uradio. Razumiješ? Meni je žao njega. Ja sam njemu rekao 100 puta, ja njega kontam. On hoće ispraviti neku krivu glinu koju ne može u realitiju. Koju sam ja ispravljao u 4. sezoni, lomio šake ovdje i svađao s cijelom kućom. Ne možeš tebra ispraviti. Nema veze, ajde ovaj. Možeš samo Brendon, sebe, Ivan, možeš samo Mića. Miljane, sebe spasit, svoje živce, zamotana ti je noga. Ništa, pritisak je visok. Imaš 60 dana u pravu si. Žena pa ti sigurati. Govori nemoj. Doćeš kući razlupan djeci, šepaš na koljeno zbog iste te priče koju sad pričaš sa Mićom. Mogao si zvali total, mogao si ostati invalid, mogao si ne daj Bože i udarit nekom, bit u zatvoru. Bolje da pogine, nego da dozvoli da brišu kurac od mene svine. Ja sam takav. A ne možeš riješit ništa. Ma nek leži mrtav. Ne možeš riješit tebra. Neću da briše svina kurac od mene. Nisam stao na sejku, druže. Ali vjeruj mi da to... Budi frajer, uzmi, imaš ljude od 60 kila koji ubiju. Pa nemoj slati, pička ti, materina. To je budalaština, on tebi može zamjeriti čisto neke stvari. Pa možda mi popuši stvari. Kurac, bre. Ti idi reci ovo, idi mu reci, idi ovo, idi ono. Popušiš mi kurčinu, bre. Mršu pičku materinu. Jebem vam, materinu. Miljane, raspraš, Miljane, fino kurčinu. Ana Spasojević. Na šta je to? Što odete daleko, on se Mićo iznervira. Ja ću naći samo tri imena, to je na trećem mjestu Marko Marković, na drugom mjestu Anđela, na prvom mjestu Anita. I da će... Filipe! On treba prvo to kaže, onda pazi šta pričaš. Budi ti mudar, nemoj to da govoriš. To što sam ja slabiji fizički od tebe, pa ti jednom prećutim, ne smije. Onda i ti treba pazi šta pričaš. Ako meni kažeš, pazi do koje granice ideš. Da iskuliram. Ja ću iskuliram. Jednu granicu, ali vi ćete svaki sastanak isto doživio. Pa neće svako. A nećete? Pa nećete. A joj, izvini. Izvini ako nećete. Ne, ja se slažem. Ne, izvini ako nećete. Ja to iz dobre namjere. Joj. Izvini, nećete. Ne sjedit ćete i do 9. Navečer ćete svako naveđenje slušat Mićine i Miljanove borbene. Ti jesi u pravu, zbog toga ti kažeš što smatram da si neko ko je ovdje realan, objektivan, da zbog toga iskuliraš i se ne nerviraš. Dobro, ako ti misliš da ne trebam ja reći, onda reci neki kaže neko od vas. Samo sam ti rekla, baš zbog toga da ne bi dužili, jer jesi u pravu i baš te briga, ne moraš da se objašnjavaš. Sljedeći je Lepi Mića. Nisam rekla.
Nisam završila, rekao sam tri imena. Miću, izvini, Ana nije završila. Završi, Ana, nisam, rekao sam tri imena. Marko Marković, Anđela i Anita. I samo hoću da čestitam, mislim da sam dobro izračunala da ovih dana ili treba ili je trebala da se porodi Tari Simov, sve najbolje. Dobar dan, dame i gospodo. Pomaže Bog svim prisutnim.